И после люди, которые ушли у Вова не видео, еще один. Значит, у Вова видео, чем он как-то называет, знаешь, что мало попричит. Да. Значит, дози нам не уж один, то есть не уж два нова судьяника на наш геймброс кроканал, а один че отичи. То ćemo morati reći zato što ne radi dio upload. Jedan od njih dvojice će raditi stalno dio upload i live streamat. Tako da ovo je najava. I subajte se, lajkajte, preplatite se. Vidite kako mi je crveno. To mi je vada zbog sunca. I preplatite se na Dominus, Dominus.sk. Da dođemo tih 30. I da presidemo. Laskoviće, 3-3-4. Idemo mi malo hodati. Opa, sad se spremam na trening i izbacit ću novi video. Da, izbacit ću novi video kad dođem sa treninga. I pošto ću raditi kao neke prečke, ću gačiti. Ne znam, ja, dobro. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi.